U ekonomsko-trgovinskoj školi u Vranju organizovan je humanitarni doručak koji su pripremili đaci ove škole i to smera kuvar-konobar kao i službenik u bankarstvu i osiguranju. Danas smo pripremili krofne, mini piroške, posnu pitu sa pečvorkama i pitu sa spanaćem. A gde ste sve to pripremali? Pripremali smo u našem učeničkom klubu, tačnije učeničkoj zadruzi, kabinetu za kuvarstvo. U pripremanje doručka uključili su se i roditelji učenika. I ovom prilikom se zahvaljujem roditeljima odeljenja prvo tri koji su nam omogućili organizaciju celokupne ove akcije i naravno odeljenju treće sedam učenicima koji su spremili doručak kako bi humanitarna akcija mogla da se izvede. I želela bih još i da čestitam svim damama danas srećan 8. mart. Prvi veliki odmor u prepodnevnoj smeni je pravo vreme za doručak, a slatkim i slanim đakonijama nisu odoleli, pored učenika, ni profesori koji su se također priključili ovoj humanitarnoj akciji. Pa cilj je da pomognemo Nadici, Andrijani i Snežani. I koji je vaš danas zadatak? Pa da prodajemo šta su naši drugari napravili. Ili imate cenu ili koliko da? Koliko može da da. Dobro, ovo delo je sve ukusno, eto šta ćeš ti da probaš, šta ćeš ti da doručkuješ? Ja ću ovo da probam. Baš humanitarni potez, pošto meni se sviđa ova organizacija, šta drugo kažem. Na koji način još možda razmišljate da pomognete? Pa neki humanitarni turnir, ne znam, u ekonomskoj za fudbal ili tako nešto. Đaci ekonomsko-trgovinske škole planiraju da u narednom periodu organizuju još humanitarnih akcija kako bi pomogli Nadici, Snežani i Adrijani.